Ajmo, jesi lepo spavala? Jel te greje pored ovaj ovdje pored? Slabo. Ljudi, je ovo liči na spavaću sobu? Ovo ne liči. Kuku, majko, pa papira na sve strane, maramica, korišćeni, nekorišćeni, lele, cipela, uuuu. Cipela ne bi se da... Korišćeno oružje, najlepše devojke. Ajde, staj. Odreši ga, molim te. Ajmo, curice, ajmo, dečaci. Studenti, đaci, milicajci. Dobro jutro, Stanđo, ovo je Stanija. Kako si Stanija? Evo, skoro sam se okupala. Sad? Da. Pa gdje sad kad treba da se radi? Pa nema veze. Ja sam jutarnji tip. Jao što vam je kuća sređena, što je sređena, ljudi. Pa ja se gledaj, nečija žvaka. Ko će da žvaće žvaku, evo zaboravio ovdje. Ko je zaboravio nečija žvaku? A ne, ovo je... Ivana? Kako si on? Dišem na pola pluća. Ne čujete kako pričam? Ako me razumete šta hoće da kažem. Miloše, gdje si Miloš? Šta je to Miloše, kako je to vezivanje Miloš? Idu zadnja. Zadatak prokuć. Nemoj da pričaš. Dobar dan. Pa se zadnji spavali? Vidite pa ćemo... Evo, ali oni su kreći, znači su kaži. Ali smo kretula. Dobar dan, Majo. Kako smo? Šta radimo? Pa da ti kažem negdje, po mom satu, sad je negdje tu između 9 i pola 10. A pola 10. Okej, hvala. Ja sam mislio nema više. Ti ste toliko dobro vreme. Pa preskočit ću taj termin. Oko 9 i 15, 9 i 20. Mislim da ima, mislim da ima... Jer sad i bez afričke štive. To. Ako može samo sok, onda da. Da provjerim, da smo stekli. Je gotovo? 21 grad. Gotovo? Daj! Evo, 21 grad. Kao što ste rekli, 21. Daj! Koliko ste dobili litera? Pa ima oko 50 litara. Mora se dobili više nego da piju djeca, a? Malo se pili, a? Ali fine. Da smo je ostavili na malo jače, dobili bi malo... Aco, s kim si se ti vezao? Ovako i jače. A ja sam tu imala sam intervju napolju, morala sam. Kad je muzika dobra, da je dobra, to je jače. Nije. Živjeli, ko pije, da mu ništa nije, ko daje, da mu se ne poznaje. Tako je. Meni super. Oho. Znaš šta, ova putuje. Ide redom, odavde kreće pa silazi. Kad se probavno se zadrži malo... Ne, silazi redom, znači ide redom. Kako peče na jezik. Gazda sedi, ali... Gazda, vaša. Ja sam došao da vidim šta vi radite, kako ste dobro, šta ima novo kod vas. Ja nisam dobra. Što? Da čujem. Dobila sam direktnu nominaciju. Super, znači da si nešto zgrešila. Nisam htjela odmah u uzoru da grečim. Vidiš? Roko, ne važi pravila za sve isto. Ja ću Da ti kažem da kažem bilo jednu šta ne stvar. mogu odmah. Nemoj sad odjednom sad kad do sad bilo ovako je sad odjednom si sad ti. Nemoj, molim te. Svima ovako kad je Stanji direct nomination. Stanđo, tišina. Moram da se bunim, nije mi pravo. Gazda, ajde referat. Nisam bio juče. Evo možda pogledati. Gdje je ovaj? Opet sazan. Ja sam. Ispečeno. Nisam mogao juče dođem bre u to pole, bio neki vašar tamo, znaš, ovo prođe i te A mi gluposti. pogledajme televiziju i vidimo. A za to ti pričam. Ispečeno, kazan oprem, kad se oprema? sve se oprema. I onda se meša sve oprema, znači čisto rula. Sve čisto. Da, samo da se... Je ispuštena voda iz kazana? Da, pa. Zatvoren ventil? Da, samo da se ne plaća. Sve? Da. I kod stoke može se pogledati, sve. Voda, očišćeno, hrana. Sve znam.
Stajar i veterinarka rekla da je kod pilića loše, da je ostalo sve bilo dobro, da je Miloš pomuzo i da ima dosta mleka. Sve znam. Sve znam, sve sam obavešten. Evo ovako, sad mi trebaju jedno jaki dobrovoljci. Ajde, javite se. Ja sam vezan. Nema veze, partnerka ide uz tebe da ti pravi društvo. Da, jel kazan mora se nosi? Gde su mladinci? A čekaj, oni standardni, oni su uvek isti, mislim, gdje pobeže bre ovo? Ma ne ti, gdje ovaj pobeže? Jer je vezan. Dobro, pravit ćeš mu društvo, a ti si se kupala. Odreši, dok ovo budeš obavljao, ja te razrešujem. Posle toga odmah da se vežeš, je ti jasno? I ne možeš da nosiš kazanu. Ajde, kad sam A? 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. I Maja sada. Koja Maja? Nemoj Maja da diraš. Kako je bilo? Čo imali se burnu noć, a? Bilo lepo mi se. Ste imali burnu noć? Vidjeli ste. Biće reality. I puno prote. A lepa vam bila da ti kažem i ova žurka, gledaj. Molim. Pa nam izdano obećenja isto pola. A da ti kažem jednu stvar. Nisam razmišljao baš toliko o vama. Zadruga to nešto, nije. Doneo bi ti. Da, je tebi javili telefonom da nisam bio. To je druga stvar. Kao meni pravi razlog. A dobro. Nije bilo obećenja, vidjeli smo. Da, nije bilo. Samo se pušilo onako džabe. Pa je. Dobro, to uvijek. To je... Da vidimo stoka namire, na kojem mire stoku jutros? Ja i... Dobro bre, gazda, da te pitam, koliko puta treba da ti pričam, ti si gazda, treba da narediš, bre, da digneš, bre, ove lepe djevojke, žene da idu da miru stoku jutros. Nego ti voliš svogu Ivanu i onda neka Ivana nek spava. Nije više u štali. Ne, sjeti da ti pitam, jeli bre, kako je ona afrička šljiva delovala? Lele, kao sam se vratim porom kod ove. Si teo? 2 puta rod, 3. put. Pa dobro. Se mogu da stignem sve. Dobro, važno je da je delovala. Pa deloj kako da je. A, dobro. Tako da sve... Pa spavo je malo. Nije malo bre. Mi to se Podne još malo Pa bre. jutro smo rano ustali. Još 3 sata pa podne bre. Pa dova ti je 3 Ja to sata. taman. Dulja je srpska šljivovica, nego afrička šljiva. A bolje. Ovo je prava. Mićo, dobro rakije si probao? Ja nešto. Slabije je rekao. Neće počinjati za ovo 50 leta, da je više počeo bi. Ako neće da počinjete tako. A gdje su ostali? Koliko mogu da zaključim, neko ovdje fali. Koliko? Ko je? Bog je ne znam. Ko je? Kristijan, Jovana ova. Tijana. Ova sa kućetom? Da, i kuće problemu. A čekaj, što ste i kuće stavili izolaciju, što nisi spavala s vama ovdje? Mića. Neće bez njih. Mića teo da je. Dobro, i još? Mića teo. Ko još? Njih dvoje, njih troje. Njih dvoje. Ni troje. Ni troje. Če idemo malo napolje? To Pošto se Stanija kupala, ti ne izlaziš na. Kako je rekao? Miriš. Miriš. Nije uopšte zagorelo nijedan kazan. Miriš. To smo pazili. Miriše. Znaš na šta Mi miriše? možemo samo da mirišemo. Pa na još miriše, bre. Ne možda, ja ne mogu da ocenim baš od ovo malo. Ne valja pa to. Ne. Kad popim je dugo čemu na drugo odmah. A znam ja to. I tu si na karakteru vrlo lošo. Nema tu šta. Dakle, ti se deo Čekaj da popijem 2-3 litra pa da celim, ja ne mogu da ne mogu čašici. Slušaš tamo da ti kažem jednu stvar, domaćine. Je, znaš kako se plaća kazanija? Zna se ušur. Koliko je to? Litar i pol mil, zna se sigurno. Po koliko? Po kazanu? Pokazano. Ti meni spremi jednu flašu za sve, neću da vam uzem pun kantar. A ono što smo stavili... Moramo napolje, muškarci, jaki dobrovoljci, imamo novine neke. Ajmo. A ono što smo litar... Eno u Krumoju... A onaj prvenac? Da, prvenac. To ću da ponesem da dam tamo gde treba. Da, evo. Ajmo, daj dječaci da dođete vamo, ajde. Ajde, dječaci samo. I neke ženske. Miloš vodi jedno njegovo. Pozovi još, zovi Acu i zovi Vladu. Idi, Ivane, vrati se. Ajde.
Ajde gazda i ti vamo. Evo, samo da iznesem. Jer samo koncentrat vidiš. Šta vidiš? Ćurke. A, ćurke. Ćurke. Dobro. A di ćemo ih? Di ćemo ih? Pa negdje ćemo ih da ispavimo. Tamo da se pravi nešto je. Tamo gdje su morke. Ostavi tu posljeću da vas vratim. Ajde, ova paleta ovako mora se komplet da se odnese tamo do kokošinca. Pa ćemo poslije da se vratimo za koncentrat. Ovo je ponesem na čakal. Ajde prvo da odnesemo kavicu. Ajde. Pa ćemo post koncentrat. Jel ide Vlada i... Ja bih voleo duvati krivirci. Evo vidite, ako duvate, Ajde, mora ovo da se odnese, ovo ne može da čeka. onda me telesi manje ako nisu očili spavati. Ajde, zovi! Gdje su vlade, jaci? Ajde, četvorice vas, petorice da se to ponese. Ajde, ja to... Ajde, bre, tu. Gledajte, Flek, neće ti skoču, velike jesu, ali ostavi koncentrat. Tamo ćemo da ih ponese. Labudovi, kako čovjek je vidiš. Čekaj, da možemo pogledati. Ato, je drago ti mlad dečko. Ali nemoj da se razgoličiš ovdje, ladno. Znaš, lakše bi bilo. Je za te ljubav greje, sve to ja razumem. Lijeva teška. Ajde. Šta je ovo? Ćurke. Aj tamo na ono Vidi sad, voli Flek. Tu rani nosi Ćurke. Jedna čoša. Ajde, ne, svi za kave, snižake kave. Njih ima polako, svi zajedno, 3-4, pa idemo sad. Aco, oduzdo. Bravo. Ajmo. Pazite pozadi, pazite pozadi. Nosite ih prvo polako i Samo da ti... Hajde ovamo, pravo. okrenite se, napravite se, idete ravno, ajde. Idemo dole gdje su bile morke zatvorene. Radašine, Da, očića, ima. ajmo. Samo da se otvori, ide. Tu ima dva džaka za ćurke, eno ćurka naslikana sa surnom, vidiš? Ide sam odnosno. Ono si dobio koncentrat koji ti fali tamo. Fali. I sve, sad ćemo da pregledamo tamo šta ima. Jel može, momci? Mora da neće biti to. Nema može. Nema neće, jedna ruka. A šta ti ono u buretu tamo, Radašine? Čekaj, ovo, rakiju, ovo bude, belo. Prava rakija. A, samo to imaš. To nema, prava je bila u kazaniku. Jedna bila pun. A gdje je ostalo rakija? Pokrili se, nešto sakrili. Ne, nisam jedna uopšte su nosi. Je tako? To sam ovako, malo... Dobro, znači ovo ide u častu. Jel imate faktu tu ostavljenu? Ne, nisam da vidim. Ja sam različit na